studio i već nas neko zove, pa da ne dužimo bez da čujemo koga to imamo na telefonskoj liniji. Dobroveče. Dobroveče, Darkić, Snežana iz Niša, kraj telefona. Snežana iz Niša, kako je u Nišu Sneža? Odlično, odlično. Pozdravljam vas, Miljana Kulić. Hvala. Šalim se. Ona je naša sugrađanka, ali nismo u kontaktu, mislim, ne poznajemo se samo sa televizije. Ja bih htjela da pozdravim, Darko, tebe i tvoje gošće i drago mi je da se uključujem konačno i ja. I htjela bih da pozdravim prvo, ali ne pod broj jedan, nego moram nekog da... prvo Miljanu. Ona mi je bila jedan od omiljenih likova. Jako mi je žao što meni se čini i oprostim Miljana ako grešim, ali da u jednom momentu se malo pogubila i onda je posle malo počela da prlja. Ali u početku i sećam se njenog ulaska i njene recitacije Dušici. Kad je ulazila i tako, ili sam ja možda mnogo više očekivala i sigurna sam da ona može mnogo više, ali eto, nekako se pogubila, ali nije joj ni bilo lako, malo nije. Me na Irmu podseća u iz Petice koje su svi napadali kad je trebalo ili bila kriva ili nije i tako. A isto tako bi da pozdravim i Žanu. I eto, ja samo mogu da joj čestitam za njeno učešće i za Marka. Moram ti kažem, Žana, da ja imam dve ćerke, još nisu zaudajala, tu su, jedna ima 17, jedna 19 godina, ali ako bi se ja pitala, ne pitam se mnogo, dobro, ali kad bi se ja pitala, ja bih rekla da izaberu takvog, znacima navoda, tutavog Marka. Nažalost, došlo je takvo vreme da momci kao što je Marko zovu ga tutavi i ne znam kako ga već sve nazivali, a tamo Zvezdani i Filip Car i takvi su mangupi i frajari, tako da eto, ja bi uvek glasala za to i svaka čast i njemu i pozdravi puno Marka, jer sigurno mu nije bilo lako sedeti i na kraju krajeva i ležati pored takve žene kao što je Žana i izdržati tako dug period. Ali setite se da se spekulisalo da su oni tu nešto onako i raduckali, što se kaže. Pa nešto jesu, možda i jesu, ali sve to malo kako... Ništa, gospođo, osim onako lepog zagrljaja pred spavanje se nije desilo. I slagaću možda nekog poljubca onako na blici to, ali da smo to sakrili. Ajde da je nagradimo aplauzom, bar je poljubac priznala. Ovo je pomak, pa možda za 2-3 mesta još nešto drugo prizna, možda. Još malo ću ga hvalimo, ali šta god da je sve to bilo malo, ja mislim da mu sigurno nije bilo lako, ali eto, svaka i njoj čast. I tako, eto, kažem, da se ponovi, Miljane mi je žao. Moram da kažem da od, recimo, 3/4 zadruge pa nadalje sam, gledala sam, naravno, pratila, ali ne više toliko kao u početku i kao prethodne sezone, zbog toga što stvarno je bilo malo nepodnošljivo to kakvo god zovite nasilje ili to psihičko maltretiranje što se dešavalo. Dobro, da, imali su verbalne rasprave, pa sad da. Hvala vam na lepim rečima, zaista. I u pravu ste što se tiče tih nekih očekivanja. I ja sam negde očekivala više od sebe same i ušla sam sa tom namerom. E sad, našla sam se na nekom nepoznatom terenu i jednostavno zaista nije lako, pogotovo kada vas negde pikiraju, uzmu na zub, baš zbog toga što se izdvajate. Jednostavno mislim da mi nisu praštali i to moje obrazovanje i taj neki moj, neku tu moju ličnost i to što ja jesam i što nosim sa sobom. I pokušavali su da me srozaju, da me spuste na neki nivo, da budem sa njima ravna jednostavno. I onda ja sam se negde borila, borila, borila. U nekom momentu više sam razmišljala,
samo da sve ovo prođe, jer zaista nama unutra jeste stresno, ali je našim porodicama mnogo, mnogo, mnogo stresnije i znam, eto, sada kada sam izašla, koliko je moje mami teško palo, koliko je teško podnosila te neke situacije koje su mi se dešavale. Tako da nisam ni mogla sama, onako, ipak sam ja devojka, da sve to negde podnesem, ali kao što rekoh, eto, imala sam i ja veće očekivanja i žao mi je što to sve nije ispalo kako treba, ali mislim da su oni prepoznali u meni kvalitet i da su zato toliko, zato su me toliko i napadali. Tačno, tačno, tako sad i ja delim to mišljenje, ali ja znam da ti znaš, ali veruj da se to je osetilo da. I napolju od nas gledalaca, da nije slučajno, to su reality igrači kojima nije prvi put i tačno znaju koga treba da napadaju. Nisu da, napadali, da. I tako da, ali dobro, bit će još zadruga i da ne bude, svima jasno. Život ide dalje. A bit će. I tako. Da, kako dozvoliš, ja bih još da se osvrnem na ove i druge učesnike. Pa hajde malo da prokomentarišemo šta vam je bilo negde najzanimljivije. Pa zanimljivo, eto, ovo mi je bilo Tutavi Marko, ali to Tutavi, kažem, sa veliko T i u znacima navoda. I da se neko tako pokazao, nažalost, to nije tako prošlo, ali možda je zadruga takav format da takvi ne prolaze kako treba. Ovo drugo, ja ne znam ni šta više da se komentariše Zvezdan i Anđela i Ana, ko je tu, koga i šta maltretirao. Žao mi malo te Anđele, mada ne znam nije dalje žao. Treba da bude žao ili ne treba. Sama je to napravila i o tome ste već pričali i večeras je skoro svako veče o njenim fetišima i o svemu tome. I samo ću reći da tu temu onako najčešće nameću sami gosti ove emisije i kada ih pitamo šta je to što su saznali kada su izašli zadruge, a nisu unutra znali šta je ono što ih iznenadilo, negde manje više svi to navode kao prvi primer. Pa jeste, znaš šta, Zvezdan se, sad ne znam, Mića tvrdi nešto drugo, ali on se sprdo i sa Anđelom da izvineš, prošlo je 12, dobro, sprdo se i sa Anđelom i tako ona jadna, kao što je Žana rekla, bila je zaljubena, nije znala gde udara. Ima jedna, ima puno, ali od kojih bi izdvojila možda jednu scenu, a retko kad se spominje, kad su oni spavali još u zajedničkoj štoj sobi velikoj i Zvezdan je tražio od nje oralni seks i ona kaže pa gde sad, kako, gde, kako i on joj kaže pa ja kao tebi to završim u usta, ona se onako snebiva i on kaže ako ne onda ću da se okrenem i da spavam i onda naravno na kraju ona pristala i tako to je. Da, da. Da, to sam ja htjela nešto da prokomentarišem, da ima i taj neki klip kad su oni baš u sobi i tu nešto imaju odnos gde on onako gleda u kameru. Mislim, uopšte negde nije zaštitio. Pa i onaj klip kad je rođendan tamo u Novom delu, a oni odlaze u onaj WC i kao odlaze u WC da imaju odnos, tu se nešto Petrući našao na vratima, Zvezdan mu onako nešto stavlja do znanja da oni idu tamo. Mislim, tako se ne ponaša sa devojkom koju poštoješ. Zbog takvih je Marko Tutav. Mislim, šta da ti... Šta da vam kažem. Tamo je sve izvrnuto. Bi isto prokomentarisala, ja mislim da, ako se ne varam, nikad nije ta scena spominjana ovako u narodu pita. Meni je tu on položio, znamo njega iz Četvorke i Petice i sve to, da se ne ponavljamo, sve nam je jasno kakav je, ali jedna scena koja je mene mnogo pokazala je, ajde sad igraju neku igru ili šta radi, nije ni bitno, na kraju, sad jedno jutro kada stižu te pice, pljeskavice, šta li je, na kraju dana ili početkom jutra i bile su pljeskavice i sad sede on i Aleksandra i jedu. On jede, Aleksandra neće da jede njenu pljeskavicu
I Filip Car, naravno, tri zaloga je sve pojeo, vepar. I nudi Aleksandri njenu kao jedi, a vidi sa njemu da bi on jeo i onda ajde kao oću pola. I on tu pljeskavicu prepolovi na pola, kao pola onda uzme, pola da Aleksandri. Pre nego što dao Aleksandri njenu polovinu, on u Aleksandrinu polovinu zagriza još dva puta. Sve ste ispratili. Koliko je kalorija une u tom obroku, gospođo? Svaka sitnice koje život znače. Vrlo je to bitno. Ne znam koliko je une, ali to je bilo ono. Znate, zato i miram pored Aleksandri, ne vole on svude i Minu i Dalilu što je voleo, bio je takav kakav jeste, on je takav čovek, ali sad on nije takav gospodin. Je i u piću, on dobije najviše pića, uzme, grabi se za piće, a onda mi kad hoćemo nešto malo da uzmemo, on skače na nas, bahati se, ponaša se užasno, zato što mi hoćemo da popijemo jedno pivo ili jedno vino, a njemu nikad nije dosta. Da, željan i jalav. Ja mislim da smo malo i mi gledalci krivi, jer smo, sad ne mislim na sebe, ali malo i krivije smo mu dozvolili da se on tako ponaša i da se tako i osjeća. Kupio je 100 pari patika kao Kristijan Golubović i onda misli da je ovaj mangup i tako, ali sad ja ne bi da ulazim u to, ne znam, verovatno ne bi zadruga bila interesantna da je to sve to tako, sve lepo kako treba. Eto, meni je to Markovo učešće, na primjer, bilo lepo. On je isto mogao da bude mangup kao i ovi, jer nudili su mu se devojke pre žene. Mislim, jesu to mlade i tako, ali mogo je, eto, raditi iz kulture, da to sve zadržao je neki nivo. Odradi, a ipak nije i tako, ali eto, on. I tako, eto, to bi bilo... Ili mislite da će opstati veza Žane i Marka? E, pa to ne znam. To stvarno ne znam. Pa ko to zna, gospođo, da. Sad ćemo Žana reći, ja ni za što u životu ne postoji garancija. Živim u trenutku, svaki minut nam je od gospoda poklonjen. Zato i to mi se i sviđa, jer, znate, dobro, čovek kad krene da je to za ceo život. Ja mislim da Žana bi trebalo da napiše neku zbirku mudrosti. Instagram mudrosti. Pa jednu sigurno, ako ne ceo to. Da. Znači, ono što, eto, moram, imam, naravno da imam neko mišljenje, ali stojim pored toga da možda nisam u pravu, ali eto, ono što mi možemo da vidimo, da će to da traje dokle Žana bude htela, mada, eto, to sam 90% sigurna. Vidjet ćemo, pratit ćemo. Ali, ja verujem to da Žana... Smate ne pa sigurna, koliko možemo da budemo sigurni, da Žana nije pokvaren čovek, tako da neće nešto da ga zavlači. Ma tamo posla, naravno. I da ga bruka i tako dalje. Ko zna, gospođa, ovako Žana uvek namontirana, ide po gradu, radi tamo vamo, a možda i rodi Marku. Troje dece, možda se preseli u Podgoricu, postane domaćica, ko zna? Da. Pa ako je prija, sigurno će da bude, ali moram da vam kažem da sad ja nisam muško, a imam dosta godina, ali nije lako imati ženu za ženu. Pa jeste i to ste upravo. Imati ženu kao što je žena, imate devojku takvu, tako da treba, prvo što treba zaslužiti, a drugo treba to i izneti i treba biti dovoljno inteligentan da ako je neko jači da se pusti i da je tu, to ne znači da je on manje vredi, nego eto, tako da eto to eto, to mislim. Hvala vam, gospođo, puno. Pa, hvala, nema, sa hvala, ja to mislim. Hvala se kaže kad ne misliš pa nekom laskaš. Ja ne laskam, ja stvarno... Ali hvala vama na tome što ste otvoreno izneli svoje stavove i razmišljenja. Hvala vam na uključenju, prijatno. Pozdrav za Niš. I ostanite uz nas i vi koji želite da se sa nama družite, da postavljate pitanja Miljani i Žani, pozovite nas 0677-306-100 je naš broj telefona. O privatnom životu Miljane Popović se nije mnogo znao.